Da li ću moći da mu se odužim za to što je bio uz mene? Kako smatram da gleda na sve ovo? Da li znam da većina ljudi koji su ga vidjeli su govorili za njega da je dobar čovjek? Kako bi se ponašala da ga vidim u finalnoj noći da me dočeka tu? Da, kakvi su planovi za spoljni svijet? Nije te pitao vezano. Ne, nije me pitao za Dejana ništa. Nije te pitao vezano za mene i tebe. Ja ti upravo pitam kakvi su planovi za spoljni život. Šta ti ja planiramo? Kako ide naš odnos? Da li smo svjesni da je ostalo još malo do kraja? Eto tako ta neka pitanja, normalan razgovor. Šta sam rekao? Ja ne znam s tobom na čemu sam. Da me čas hvališ za neke stvari, čas kudiš, čas ti odgovara, čas ti ne odgovara. Za koje stvari? Za sve stvari. Za koje stvari te čas hvalim, čas kudim? Pa evo, sam pričala sve ko... Ili pričali na intervju, znaš o kome trebaš da pričaš. Jesi mi rekao to? Da, zato što... Šta zato što? Zato što... Nije to tako, šta je problem? Kako? Šta, pa kako? Koji je problem s tim? Šta je to kuđanje pa hvaljanje? Kako nije? U tome. Juče ustaneš, kažeš da, od uvijek sam tražio ovako od da priča, a onda kažeš idi na intervju. Da si od uvijek pričala onako kako sam ja tražio, kako je trebalo. Što se onda... dereš? A što se dereš? Stani, evo ne da, evo, da si... Ja ne pričam zato što je 12 dana do kraja, nego zato što se tako osjećam. Znaš, a to što vi pričate što je 12 dana do kraja, što ja je, pa ne znam, ne znam, ne šta znam, ja pričam, ne znam. Ja da sam svjestan da je 12 dana do kraja, ja bi trebao da sjedim u nekom kutu i da vas nikog živog ne bi. Mm. Kad bi ja gledao koliko je do kraja. Pa što meni onda govoriš da ja gledam koliko je do kraja? A ne da tu radim najgore od sebe i manijaka. Razumiješ? Ja nego ti kajem da je i dvije... Ja nisam. Oj, kuknjavo više, jebem li ti kuknjave sve ovog svijeta? Ko je kuknjava? Ko kuka? Ko kuka? Ja sam imala, on nije imao. Da, ja sam imao nekoga ko mi jebe mater, zašto lijepo pričam, zašto ne jebe majku nekome. Što im ne govorim ovakve ili onakve. Ja i u tim momentima kad si ti govorio lijepo pričao, ti si govorila meni, neš ti meni govorio, ti treba da staneš iza mene, da me braniš iako sam kriva. Ko ti su ti oni, ko ti je on? Slušaj, to što si ti, dečko, nervozan danas, bez ikakvog razloga, liječi svoju nervozu negdje drugo. A ti si ti meni od ujutro. Negdje drugo, meni živce kidati nećeš. Ti meni od ujutro napraviš nervozu sa svojim ponašanjem prema meni. Aha, znači opet pričaš o mojim greškama. Ne. Ajde, čujem ja o svojim greškama. Šta o tvojim greškama pričam? Alo, pusti mene ti, fara, kao pričaj o svojim greškama. Ja greške nemam. Ja sam danas, nakon što ti mene
u komunikaciji šta god kažemo malo važiš puko. Razumiješ? Ja nebe nisam je uvrijedio ni ništa, podigao sam ton i odbošao sam u ovaj krevet. Ti kad podigneš ton i kad se naljutiš, ja ti pričat ćem 1000 puta. Ja sam od jutros nalećao na tebe u koje kakvim stanjima i s koje kakvim ponašanjima i ponoš kako se ponašaš. Pitam te za jedan intervju. Čemu si pričala, o čemu si pitana, šta je bilo? Jesam ti rekla. Šta si to? Jesam ti rekla o čemu sam pričala. Vanja, ti si rekla kao, šta za mene, ne možeš meni vjerovat, ne znaš na čemu si sam. Da, nisam te upoznala s polja, ne znam kako funkcionišeš. Da li si napolje ovak, kada si gori. Stani, ali znam ja na čemu sam s tobom. Isto sam rekla, isto može za mene tako da kaže. Nismo se upoznali s polja. Ne znamo kako funkcioniš u neke stvari. Nisi rekla ja. Nikad nisi znao sa mnom da pričaš. Znao sam ja da pričam, a znam ja i tekako i ono što, da slušam ono što ljudi pričaju. Razumiš? Nikada nisi znao. Si rekla, ne znam na čemu sam s njim, ne znam kako funkcionira s polja, kao vidjet ćemo ovo, ono, ono, tamo. Šta vidjet ćemo? Znaš, nisam ja kriv. Znaš u čemu ja griješim? Što se deliš da te slušaju? Kome sluša? Ko je oko nas? Evo u sobi samo ova troje ljudi. Dole na dnu soba. Nikome ne slušam, ni ti koliko mene. Ja sam kriv što 9,5 mjeseci sam 1000 bljuvotina napravio sa tobom u odnosu i ti sa mnom i zajedno. I sad dolazim do tog zaključka. Da li da budemo realni i kažemo jednom drugom. 13 dana je do kraja, privedimo ovu kraju i vidimo se svako na svoju stranu. Ili, ajde 13 dana je do kraja, vidit ćemo šta ćemo napolju. Jer kad god nešto planiram za napolje i kad god pričam s tobom nešto za napolje, vidim da to nije tema neka koja nas drži, koja nas održava, koja nas, razumiješ kako bi ti rekao. A s druge strane, gledam baš, jebote, sad, do koje zemlje si da dođem u glavu? Vratio sam se opet u ovaj odnos, ono sve što smo izdržali, da li sad samo se boriti ovdje tih 13 dana do kraja, izdrža to i kao, aj ko te jebe, u superfinalnoj noći, kao što svako mogu, da, ići ili se boriti za to nešto, kad sam već ovdje se izborio, koliko god znam da je teško i nemoguće, probat se boriti napolje. Kako ti tenzijom pričaš? Razumiješ. Od tebe nema ni L od ljubavi u tom glasu. Nije to tenzija, nego je to. Nije što ti ne priznaš sebi da ti planiraš to odavno? Što ja tebe danas pitan iz bazena, nema, neka je normalna, nešto ti mi ne teksta, pa nije ja to stvarno iću majku uzima. Ti rekao da kupimo stan zajedno. Pa ja, dobro, možda sam rekao u zajebanci u tom momentu. I šta da, evo da sam najozbiljnije rekao, zamisli tvoj odgovor, pun ljubavlju koji molim, ja stvarno iću majku ne bi kupila. Zamisli kako bi se ti osjećala kad bi mene rekao, ej, kupimo auto kad izađemo na prvi, ja se okrenem tom, molim, ja sam ono sladoled ne bi kupio kad bi izašli. Pa sad šta je ljubav, vamo ovo moje ili ovo tvoje? Evo tvoje. Razumim. Evo tvoje, izvini što si mi ovdje ulio nepovjerenja toliko da jednostavno ne znam, ja ne znam odgovor sad zašto si ti sa mnom. A ja znam zašto si ti sa mnom odgovor. Ja imam povjerenja u tebe. Ja trebao da imam povjerenja u tebe, a ti ne treba da imaš povjerenja u mene. Nikad nemoj zaboraviti zadnju situaciju koja se desila i moje zadnje vraćanje u odnos koje se desilo. Iniciranje da se vratimo i ja i ti. Nemoj nikad zaboraviti sve situacije koje si mi priredio od početka realitija, pa sve do sad i moje vraćanje. A mogu te nešto pitati? Nikad nemoj zaboraviti. Evo, još jedno. Nikad i tvoj ponašanje. A evo, može. U pravu si, ali ja tvrdim, ja kažem da u pravu si, a nešto da te pitam, jesi kad ti vraćala u taj odnos i prilazila u tom odnosu ili ja tebi? Ja tebi ostavio sa Majom, ja tebi došao. Nisi došla ti meni, ej alo, ni jednom, ni kad me grebalo, ni kad me tuklo, ni kad me majku jebalo. Nisi došla i uzela ona za, ne došao sam ja. Ni jednom, ni u nijednim drugim situacijama, jedan jedini put kad si prionula, onako meni ja sam odmah stupio u odnosu. Ja sam bio taj koji je i odlazio iz odnosa, ali odnos bio pakao, ali takako i ko se vraća. Bilo teško meni ili bilo teško tebi. U mnogim situacijama si bila u goroj situaciji nego što sam bio ja.
Razumiješ? A ja sam dolazio i prilazio u tebi i vraćao se u vodu. Znaš koliko ja osjetim patetike u tvom glasu? Patetike ti osjetim. Nema kod mene patetike. Ja toliko osjetim da ti želiš da budeš tako neko ko je bio posvećen svemu tome, ko je toliko želio da pruži svega toga, a ja sam bila neko ko je to sve uništavao. Nemam kredibiliteta da to kažem zato što sam napravio puno grešaka. Pa pričaš kao da imaš. Nemam, a nemam ni pored sebe ženu koja će reći ovo. Radio si, griješio si, ovo ono, ali ja nisam. Imam ženu pored sebe koja može da kaže, bio si sa tri, ali ja sam bila sa jednim i si još jednim. Za mene bila. Razumiješ? Bio si s tri, a ja s dva. Izvini, dečko, ja kad sam bila sa tim jednim kojeg spominješ, ti si mene uzeo tog jednog s kojim sam ja bio. Znaš? Nije on meni bio ovdje veza, pa prekinuto, pa ne znam nije šta. Kako to veze? Ima veze. Nije ti smetalo tada kada sam bila sa njim, kad si trebao da stupiš u vezu sa mnom. Svaki put, sad, da ja i ti prekinamo i ti da budeš sa njim, to se ne računa. Bivše ne računa. Ne, računa se i tekako, ali ne može da se računa ovdje kada je sve to bilo, kako je bilo. Znači ne može da se računa tvoj drugi odnos, to se ne računa. Kakav sam, pa daj odgovor. Aj ti me daj. Daj odgovor da ne bude. Šta hoćeš ti? Nikada u životu nisi imala odgovor adekvatan za mene, nego ili svađa ili kao nešto. Za tebe? Da, na moje pitanje. Pa ja za tebe, najadekvatniji odgovor koji bio da te nikad ne pogledam u životu. Isto, gledam isto. Pa šta, što si sa mnom, da ne razumem? Što si sa mnom? Zašto te volim i zašto voliš me? Voliš me? Da. Ovo je voljenje. Molim. Da, ovo je voljenje da ti ja danas operem 20 majica, da ti dođeš da meni malte ne prevrneš 100 tamo, da skočiš iz čista mira. To je voljenje, jel? Joo, niti sam prevrća 100, niti 20 majica si mi oprala. Ja sam tebi, kao, sam ja sam tebi zadnji, napravio da jedeš. Evo kad si mi zadnji put oprala. Kad sam ti zadnji put oprala? Evo. Juče. Juče. Okay. Juče, da. Okay. Juče. Šorceve i majice, da. Da.